Možete nam nešto reći o prvim strip serijalima koje ste radili? Zovem se Branislav Kirac, ali u zadnjih 68 godina jako me retko zovu Branislav. Branislav me je zvala samo mama kada nešto zgrešim i kad kaže Branislave, onda znam da nešto neće biti u redu. Poznatiji sam kao Bane Kirac, skraćeno. Bavim se crtanjem stripova, bavim se crtanjem od detinjstva, a profesionalno sam u stripu od 1975. godine. 1975. godine sa drugarom Tozom Obradovićem sam se dogovorio, kada smo videli jedan partizanski strip u Zlatnom klikeru, a obojica smo bili jako veliki ljubitelji stripova i voleli da radimo, onda piše scenariju i da crta, ja takođe, da pokušamo da napravimo nešto za dnevnik, rekao zašto da ne, mislim, da radimo stvari koje volimo. Ja sam u to vreme onda već studirao stomatologiju, Toze je studirao novinarstvo, valjda čini mi se, ili arhitekturu, građevinu, nešto tako. Otišli smo u dnevnik sa probnim tablama, njima se to odmah svidelo, jer nisam baš bio novo crtanje. Mislim, ja sam se inače bavio crtanjem jako dugo, još od osnovne škole sam radio baš kao stripove i radio sam i na Hameru i tušem i sve kako treba, kako se stripovi inače rade, tako da nije bilo nekih naročitih problema. Tema je bila iz NOB-a, jer jednostavno onda je postojala fama da oko toga niko neće praviti pitanje. Jer ako radiš kao nešto iz istorije, onda mogu i da te odbiju, ako radiš nešto fantastično, tek onda mogu da te odbiju, pošto to niko ne razume, najsigurnije je raditi NOB strip, jel, tako da smo i Toza i ja onda u stvari za početak imali neki zicer, rekao ajte, idemo linijom manjeg otpora pa ćemo uraditi. Radilo se jednostavno o tome da stripovi iz tog vremena iz NOB-a manje više su se bavili, kako da kažem, nisu se bavili individualnim junacima. Mirko i Slavko kao grupa partizana. Ivica Koljanin je radio stripove iz NOB-a o praktično odredima, o celom pokretu. Ilegalci, Ješa Milanović, on je imao glavnog junaka, ali koji nije bio toliki tipičan, šta ja znam. S druge strane, Toza Obradović i ja smo obožavali westerne i sve druge stripove i filmove, osim recimo iz NOB-a. I hteli smo u stvari da se bavimo crtanjem westerna. U to vreme je Clint Eastwood bio jako popularan i mi smo onda, pošto smo volili da čitamo i poručnika Blueberrya, onda smo nekako napravili nekakav spoj. Tako da je naš partizanski poručnik Tara bio Clint Eastwood obučen praktično u englesko vojno odelo i izigrao je u stvari kauboje u NOB-u. I uglavnom su epizode bile koncipirane po western šablonu. Znači, nije bilo nešto naročito previše ni ideologije, ni pametovanja, ni filozofije, tako da uglavnom bilo je u pitanju čista avantura. I svi smo bili zadovoljni. Dnevnik je bio zadovoljan zato što ima jedan NOB strip, viška, a mi smo bili zadovoljni zato što radimo ono što volimo. Znači, onda ste to inkorporirali. Ja sam odrastao u stvari na Kekecu iz 57. godine, znači Krcko, Prince Valiant, Davy Crockett, Kojehov. Posle toga izlazio je Majin strip i strip strip edicija Zagrebačka sa Maurovićevim stripovima i sa Kroz minula stoleća. Znači, ti klasici u stvari jugoslovenskih autora su bili, i svetskih naravno, su bili moji nekakvi uzori. U to vreme mi nismo još znali za Marvel. 62. godine su se pojavile Fleetwayevi stripovi u obliku crtanih romana koje je Forum izdavao i tu su nam otkrili jedan potpuno novi svet westerna koji se prilično razlikovao od američkih filmova koje smo do tada sa obožavanjem gledali. Znači, tu sam upoznao Artura del Castilla, Alberta Breču, onda Jesusa Blaska, Sergio Tarquinija, gomilu italijanskih crtača i španskih i argentinskih koji su radili u stvari za Fleetway. Pretpostavlja se da je mnoge od tih priča pisao Hector Osterheld, što je podrazumevalo da će to biti jako kvalitetni tekstovi. Forum je imao i izvanredne prevodioce, tako da su te priče bile i dan danas mogu da se čitaju kao jedno vrlo izvanredno štivo. Prekretnica je bila Panorama, naravno, iz nje proizašla stripoteka.
Znači, tu smo se opoznali u stvari sa praktično celokupnim svetskim stripom. Dečje novine su pokrenule gomilu izdanja, Ekselmanak, Zenit i tako te stvari. Dečje novine su prve plasirale Marvelove stripove. Tu sam upoznao i Johnnyja Romita starijeg, i Nebojšu Daredevila, ove osvetnike Tora, Jacka Kirbya, jel? I tako da se tu moja vizura svetskog stripa prilično proširila i 75. godine, kada sam ja već počeo da radim stripove kao profesionalno, ja sam već imao jedan širok dijapazon uzora na koje sam mogao da se oslonim, da pokupim ono najbolje od njih i da to nekako strpam u nekakav svoj sobstveni stil. Da, bio je jedan period, recimo, kada sam počinjao svake nedelje novi strip. Kako koji novi strip izađe, jel, tako se to me i dopadne, pa ću ja da uradim nešto u tome. Tako da ja imam neke stripove, na primjer, koji se oslanjaju na Gastona Frankenovog, humoristički, karikaturistički. Imam neke stripove koji se oslanjaju na pojavu Modesti Blaze u Ekspres politici, na primjer, jel? Imam gomilu, na primjer, westerna, onda nekih stripova, recimo, koji se dotiču srednjeg veka i tako dalje. Započeo sam čak 2-3 epizode o Caru Dušanu nekih stripova, tako da, mislim, bavio se svime i svačim, bio sam, kako da kažem, prilično rasut. I sve je to u stvari 75. godine došlo, u stvari se skupilo u poručni Kataru, cijelo to moje iskustvo desetogodišnje koje sam do tada imao. Koliko je to dugo trajalo samo izdavanje? Poručnik Tara je počeo 75. u oktobru u Zlatnom klikeru u broju 10 i trajao je u dnevniku do mog odlaska u armiju 78. 79. godine. Tamo sam uradio dve epizode i uradio sam još neku Partizana Gorana za politike zabavnika. Šta se desilo, međutim, po povratku iz armije? Izašao sam na videlo neke stvari koje se meni nisu uopšte svidjele u dnevniku. Radilo se o tome da su neki autori koji su bili, recimo, mnogo realno, znači nije to više bilo ono da sam ja sad neki suviše, kako da kažem, arogantan tip, jel? Pa, ali bilo je realno da su oni slabiji crtači od mene koji su dobijali isti novac kao i ja. Ja sam jednostavno zamolio ove u dnevniku da ja ipak dobijem nekakav veći honorar, jel? Sistemski to nije moglo da se ostvari, tako da je to pukla tikva što se toga tiče, jel? I onda prelazi. Naravno, ja sam onda već bio stalno zaposlen u dnevniku, posle toga 81. godine, sam počeo da radim. U to vreme je forum započeo kampanju za uzimanje licence za Tarzana. I za te 2-3 godine koliko sam ja bio u dnevniku, to je bilo već sasvim bilo sasrelo, tako da sam ja posle 2-3 godine, ja sam kratko u stvari bio u dnevniku, jel? Ali prešao sam u forum. Možete nam nešto reći kako je došlo do toga da je forum počeo da radi strip Tarzan? Forum je objavljivao Atlantik je u to vreme držao copyright za Tarzana, znači u saradnji sa Edgar Rice Burroughsom kompanijom. Forum, urednik to za Tomić, šta ja znam, oni su jednostavno kao i svake druge materijale u stripoteci, šta ja znam, došli su i do materijala za Tarzana, tako da preko Atlantika su nabavili tu gomilu španskih Tarzana koji su radili produkciju za Atlantik. Na jednom sajmu u Frankfurtu, na nekoj zajedničkoj večeri, bilo je tako se nešto razgovaralo i šta ja znam, uglavnom, ovi iz Atlantika su onako iskazali prilično nezadovoljstvo španskim autorima koji su to onako prilično, kako da kažem, ušljarili. Nije im se baš to previše radilo, bukvalno se vidjelo da radi zbog para i tako dalje, što više strana, nije uopšte bio bitno, Tarzan jako često uopšte nije ličio na, ni na što, ne na Tarzan. Tako da, i šta ja znam, scenaristički su te epizode bile onako prilično klimave, prazne, onako, prazne da. To su bila ponavljanja i tako dalje. Uglavnom, to za njim onako predložio više onako pro forme, kaže kako bi bilo recimo da mi radimo to. Kao imamo mi crtača i scenarista, možemo mi da preuzimo produkciju. Ovi valjda kao da su jedva dočekali. Šta je bilo potrebno? Bilo je potrebno da se uradi jedna pilot epizoda i da se vidi da li smo mi sposobni to da radimo. Jel? Kad smo mi poslali pilot epizodu, ovi su vidjeli da smo sposobni i onda je sve bilo gotovo i rešeno. Mislim, nije bilo nikakvih problema. Tako da mi praktično nismo imali licencu za Tarzana. Mi smo praktično bili pogon za proizvodnju. Tako da nije ono da smo mi plaćali Atlantiku, jel? Nego smo jednostavno bili proizvodili Tarzana, Atlantik je naravno uzimao postotak i sve je to bilo okej. Okay. Sve od daljih prodaja nije išlo Atlantiku, išlo je nam.
koji je bio sljedeći značajan strip koji se pojavio? Ja sam i Velikog Bleka za Dnevnik i Tarzana sam ono što bi kazali radio kao posao. A van toga, naravno, živeo sam jedan sasvim drugi život, da ne kažem treći, pošto sam bio trostruka ličnost. Jel? Znači, bio sam zaposlenik u Dnevniku i u Forumu, tamo sam radio ono što se kaže za pare, jel? Bez nekog naročitog razmišljanja, i radio sam bukvalno na nivou koliko para, toliko muzike. Znači, do izvesnog nivoa sam radio da to bude dobro, ali svakako se nisam raspadao od posla, ni za Tarzana, ni za Velikog Bleka. Ali sam se zato raspadao od posla na mojim sopstvenim stripovima, a to su Cat Claw i Cobra. Ja, tako da to... Kada kreće izdavanje stripa Cat Claw? Od 81. godine se pojavilo u U-stripu broj 32. Ona je bila posljedica ideje u dečjim novinama da se naprave pandani Marvelovim stripovima. Zašto plaćati Marvelu kad mi možemo da pravimo, jel? Tako dalje. Tu ima jedna interesantna priča. Ja sam uradio tri predloga za dečje novine koji bi kao bili neki pandani. Znači, uradio sam žensku junakinju koja se zvala Gea. To je bio nacrt u stvari. Ona je trebala da bude pandan Crvenoj Sonji i Konanu. Onda sam napravio jednog junaka koji je bio pola čovjek, pola mašina. Nazvali smo ga Cyborg. Pazite, ti predlozi su bili 80. Terminator se pojavio 81. Tako da, da, jeste, da. Dobro bilo i ranije, ljudi, mašina i tako dalje, i tako dalje. Nije to baš tako originalna ideja koliko bi ja hteo da izgleda, jel, u ovoj priči. Ali i treća je, ličnost je bila Cat Claw, žena mačka koja je bila direktni pandan Spider-Man. Išli smo čak dotle da je i početna priča, inicijalna priča za Cat Claw, apsolutno je ono bila kao Spider-Man. Spider-Man je ujeo radioaktivni pauk, Cat Claw je ogrebala radioaktivna mačka, ovaj je dobio, poprimio osobine pauka, Cat Claw je dobila osobine mačke, i tako dalje, i tako dalje. Ovo je jedino što nikad nismo iskoristili, činjenicu da mačke polude u februaru, jel tako da? Ali to bi onda već bio neki sasvim drugačiji strip. No dobro, radilo se jednostavno tome o ta tri predloga. Mi smo to poslali gomili beogradski crtače, ja sam uradio olovke od svakog stripa po 3, 4, 5 strana tabli i to smo poslali gomili beogradskih autora na tuširanje. Jer je osnovna ideja je bila da isto kao i Marvel imamo scenariste, imamo olovkare, imamo tušere, jel, imamo koloriste i upisivače tekstova. Jel. Ono što smo imali inače i u Forumu i u Dnevniku. Jel. Nažalost, Beograđani to baš nisu previše ozbiljno shvatili. Uglavnom su ubrljali te stvari i ispalo je u stvari da nemamo snage i nemamo resursa da radimo čak tri junaka u toj produkciji. Naravno, meni je bilo žao da nešto propadne. Sa Tozom Obradovićem sam se onda bio dogovorio da zadržimo jednoga. Pošto se meni ipak više crtao Conan, a ne Crvena Sonja, a sa Cyborgom tu je bilo previše tehnike, gradova i tako dalje, i tako dalje, ne znam, nešto mi tu nije odgovaralo, uglavnom izabrao sam Cat Claw. A Cat Claw sam izabrao zašto liči na Spider-Mana, moj omiljeni crtač u to vrijeme je bio Johnny Romita stariji, na koga sam se ja tu mogao ugledati, ali i tako dalje, i tako dalje, i onda uglavnom Cat Claw je figurirala kao jedina koja je u cele te ekipe i uspjela da se uglavi u U-strip. Već istovremeno sam tu ja radio i Kobru, radio sam Billy'a Pljuca, radio sam Tarzana i tako dalje. Kada je počeo da se izdaje strip Kobra? Kobra se pojavio 78. godine kad sam se vratio iz armije, onda kada sam prekinuo saradnju sa Dnevnikom što se poručnika Tare tiče, jednostavno smo otišli u dečje novine. I tamo u to vrijeme je bio popularan Bruce Lee, razne kung fu maštarije i tako dalje, stripovi su bili Shang-Chi, Gvozdena pesnica, tako da bilo je prirodno da se ime bavimo nekakvim kung fu. Naravno, Toze i ja ne bismo bili Toze i ja, jel, kada bismo samo uzeli tako nešto pa pretabačili bez veze, jel? Nešto smo morali ipak originalno da smislimo, a morali smo i da se uklopimo i u neke naše lične ukuse i u neke naše prioritete. U to vrijeme je Bernard Prince,
kod nas Prince, jel? Bernard Prince je bio jedan od glavnih stripova i jedan od najpopularnijih, mislim, Herman je u to vrijeme bio u zenitu svoje popularnosti i tako dalje, mi smo isto obožavali te njegove epizode, ta putovanja po svetu i šta ja znam. I onda smo smišljali kako bismo mogli, recimo, jednog junaka koji je kung fu sposoban, jel, ali da ide po svetu. Trebao mu je nekakav razlog da putuje po svetu i da upada u razne neprilike. Bilo je najpogodnije, u stvari, ko to jako putuje po svetu, pa kaskaderi. Snimaju filmove po celom svetu, što da ne, jel? Ok, ajde, bit će kaskader. Prethodno je bio predlog dečki novina da se junak zove Orion. Ovo je, sva sreća, bio je nekakav junak Orion u nekim drugim stripovima, pa se od toga odustalo, jel? I on to za i ja smo onako, palo nam je na pamet, pa ajde, čovjek je brz, mislim, ono, opasan, jel? Mislim, neka bude kobra. Ninja je mnogo kasnije. Da, radi se jednostavno o kobri, da smo mi njega koncipirali tako, dobro, ok, kobra, nema problema, ali samo treba i nekakav pravi identitet. John Smith, Peter Gabriel, ne znam ja šta, mislim, sve ne bi zvučilo bez veze, jel? U jednom momentu Toze je rekao, pa što ne bi bio naš čovjek? Pa dobro, ok. Ajde da vidimo. I onda smo smislili čitavu priču, pošto u poručniku Tari ima neki kapetan Marković, jel? I onda smo smislili čitavu priču o istorijatu kobre, da bismo došli do njegovog imena, naravno bilo je prirodno da se zove Slobodan u ime Slobode i tako dalje i tako dalje, i dobio je prezime po kapetanu Markoviću. A cela ideja je bila da je on u stvari sin poručnika Tare Slobodana Miševića, jel? Znači dobio je ime po ocu i prezime po Markoviću, a zašto, to je sad već neka druga priča, jel? Koju će možda jednog dana ispričati. Da li je strip Kobra uspeo da se izda u inostranstvu? Pa uspeo je. Dečje novine su kao agencija uspele odmah da prodaju Kobru, recimo u skandinavske zemlje. Tako da je on izlazio tamo u danskoj seriji Magazinet, izlazio u Magnumu, tako dalje. Međutim, bili su strahovito nepovoljni uslovi te prodaje, tako da sam ja onda prekinuo tu prodaju. Tako da, što se Kobre tiče, to je bilo sve što je bilo objavljeno u inostranstvu do izvesne tačke, jer kasnije kada je Strip Art Features preuzeo sve moje stripove za distribuciju po svetu, onda je Kobra bio opet objavljen na prilično mesto u svetu. To je u 90. godinama? Da, u 90. godinama Kobra je posao objavljen i u Nemačkoj, i u Holandiji, i u Belgiji, i u Francuskoj i u Skandinaviji, tako da mislim, ono, bio je prilično onako uspešan. Vaš angažman je bio u Dnevniku i u Forumu sve do 90. godina 20. veka, od tada krećete da radite u okviru agencije Strip Art Picture. Pa 90. godina je sve otišlo u Honduras, jel? Što se toga tiče, izdavači su neslavno propali. Celo tržište od 22 miliona stanovnika se raspalo, izdavaštvo to više nije imalo nikakve šanse, apsolutno. I naravno mi autori smo bili prepušteni sami sebi, jer mi smo se u stvari bili onda praktično bez zaposlenja freelanceri i onda se snalazio kako je ko mogao. Ja sam se snašao tako što sam stupio u kontakt sa agencijom Strip Art Features Ervina Rustemagića, koji je preuzeo distribuciju mojih stripova i mislim ta saradnja je bila onako prilično plodonosna, ne mogu da se požalim, tako da Ervin je uspio da plasira moje stripove zbilja širan svet. Nešto što ja, recimo, da sam sedao u kući bez nekih naročitih veza, teško da bih mogao da uradim, jel? I danas postoje? Strip Art Features postoji i danas, bavi se još uvijek distribucijom i stripova, ali radi i na mnogim drugim medijima, kao što su televizija, jel, i film. Oni su producirali Cowboys and Aliens, na primjer, jel? Tako dalje i tako dalje. Kako da kažem, Popovo je da peva, Grobarevo da zatrpava, jel, ako se crtač bavi i distribucijom i prodajom i tako tim stvarima, on onda više nema vremena da crta. Tako da je najbolje u stvari za jednog strip autora da ima nekog svog agenta koji će u stvari da se brine o tim stvarima. Cat Claw je ostvarila veliki uspeh i u svetu. Možete nam nešto reći o tome?
Cat Claw je na prečac osvojila Skandinaviju, 3 godine zaredom je bila proglašavana za najpopularniji lik u Švedskoj i u Norveškoj, izlazila je redovno u njihovom magazinu tipa Stripoteka, ali manjeg formata, koji se zvao Magnum. Sve epizode su tamo objavljene, kod nas nisu bile objavljene sve epizode, kada su Dečje novine kada su se raspale, Cat Claw je bila onda otprilike na polovini serijala. Sve ono dalje što sam radio, to je bilo objavljeno samo u inostranstvu. Tako da sam ja negde oko 2002. treće, ne mogu se baš tačno da se setim, bio rešio da te epizode koje su bile objavljene u inostranstvu, a nikada nisu bile objavljene ovde u ex-Jugoslaviji, da ih strpam u luksuzne albume i da započnem u stvari serijal koji se zvao Ultimativna kolekcija Cat Claw i koja je započela u stvari od 8. albuma, zato što je od tog albuma nije bilo ništa objavljeno kod nas. Računica je bila da, ajde, krenut ću od 8. pa ako baš ništa i ne bude, ne uspe, jel, kao projekat, onda će barem ta epizoda biti objavljena jer nigde je nije bilo. Stigao sam do 11. albuma i onda sam krenuo iz početka od 1. I na kraju je uspelo ipak sve da se zaokruži, tako da danas imamo posebno 11. albuma Cat Claw na gomili, tako da praktično sve što sam nacrtao Cat Claw to ima objavljeno ovde kod nas. Da li je bilo nekada da su vam bili zabranjeni stripovi? Ne. Ne, to su neke priče, mislim, koje ovi današnji savremeni revizionisti jako volu da plasiraju o nekakvim cenzurama i tako dalje i tako dalje. Da ne grešimo dušu, postojala je autocenzura. Ali to je više bila posljedica straha ljudi od nečega što nije znaju baš šta je, ali za svaki slučaj neću ja ništa da čačkam. Jel? Tako da, recimo, mislim, ono u dnevniku, na primjer, što su brisali, na primjer, zastave i takve stvari, su brisali noževe iz ruku i tako dalje. To je više bilo delo preplašenih nekih urednika nego što je to bilo iz komiteja naređeno da se to radi. Tako da... Da li je u svetu puno slobodnija produkcija? Da. Ne, mi smo čak bili mnogo liberalni što se toga tiče. Stripoteka je objavljivala Dena, recimo Korbenovog, jel, tamo gde se njegova alatka klati po celom stripu, tako da ja nikad nisam imao problema protiv golih duda i paržbunića koje sam nacrtao u mojim stripovima. Aksa je manje više trčala golišava po stripovima. Nije nikada bilo što se toga tiče, mislim, tako. Bilo je u dnevniku, recimo, nekih u Kenu Parkeru, na primjer, cenzorskih zahvata. Ja se sećam u epizodi Kijacenta prava žena. Kijacenta se presvlačila u šatoru. Znači, slika je bila bukvalno s polja i ona se videla samo senka na zidu šatora. To je bilo cenzurisano, jel? Što je bilo totalno bez veze u svim ostalim stripovima. A da ne govorim, na kioscima su bili i Eroteka i svi stripovi, pa i Louis i Playboy i tako dalje. Ništa to nije bilo ovde nepoznato, niti strašno. Kako je prošao strip Cat Claw u Americi? Pa Cat Claw je, recimo, interesantno kada je objavljeno u Americi. Onda, pošto su oni... Neko je tamo smislio nekakav pametan marketinški potez, ajde to ćemo da objavljujemo kao adult materijal. I onda su dobili nalog da par žena skinemo do gola u stripu i to su pakovali u sive kesice i prodavali kao adult materijal. Misli su da je to dobar potez, da će to kao dići prodaju, jel? Naravno, to je bio totalno bezvezan potez. Ali ipak uspeli smo da eskimijama prodamo sladoled. Tako da, Cat Claw nije naravno prošla, Bog zna kako i sjajno i što ja znam, ali evo recimo možete danas da vidite na eBayu i tako dalje, mislim ona je prilično tražena kao komplet stripova tamo u Americi, što će reći da nije prošla nezapaženo. Znači nije stigla ona do nekoga statusa zvezde ili tako dalje, ali nije bila ni odbačena kao recimo trash. Da li je bilo neki drugi stripova koje ste objavljivali u Americi?
u to vreme, 90-ih, tokom rata i šta ja znam, kad smo se snalazili i tražili poslove na sve strane, ja sam bio vezan za Strip Art Feature, sva sreća. Oni su meni nabavili posao, tako da sam dosta radio za Dark Horse. Ovaj, u to vreme dok sam radio za Dark Horse, onda sam radio ovaj strip koji se zvao Ghost, što na našem jeziku jako bez veze zvuči Ghost, jel? Radi se o duhu, jel? Tako da smo Ervin i ja nju intimno zvali ovako Dušica. To je jedna novinarka koju su ubili i onda njen duh se sveti itd. itd. Mislim, bio prilično lep koncept, interesantan za crtanje, ovaj, kako se zvao crtač, zaboravio, nije bitno, ovaj je napravio jako dobar grafički prikaz te dušice sa nekim velovima, sa nekim velikim ogrtačem i imala je dva ogromna pištolja iz kojih je pucala, tako da akcioni strip koji je meni sasvim odgovarao. Ovaj, pomoću tog posla ja sam došao i do jednog isto na izgled izuzetnog posla koji na kraju nije ispao baš mnogo izuzetno, ali Mark Hamill, čuveni Luke Skywalker, da, ovaj, on se bavio i pisanjem scenarija. A prvobitno je zamislio scenarija za film, ali smo onda rekli daj prvo da mi napravimo strip od toga, pa ćemo onda film da pravimo u Dark Horse-u, tako da ovaj, prema njegovom scenariju sam radio strip Black Pearl. To je strip o jednom običnom građaninu, gubitniku koji se silom prilika našao u nekoj vigilante poziciji itd. itd. Mislim, dosta interesantna tema. Sam uradio pet svesaka, to je bilo limited edition. Nažalost, tušeri, Dark Horse, kako da kažem, to je nekakav američki sistem. Njima je bitno vreme da to bude na vreme i ne znam nija šta. Oni su bukvalno te moje epizode dali trećerazrednim tušerima. I za razliku ovaj, od Dušice, gde sam za tušera imao Slovenca Bernarda Kola, koji je bio izvanredan, ovaj, i koji je Dušicu digao na priličan jedan nivo, Black Pearl je tako bio, kako da kažem, kod neki treći razredan strip. Tu se pokazali pomalo kao negativna stvar, Hamilova u stvari neveština pisanja scenarija, ipak je on glumac i ovaj nije se previše bavio stripom i tako dalje, tako da sam ja dolazio u situacije da, na primjer, imam ogromne slike, na primjer, u kojima ljudi pričaju, a akcijone scene mi sabije recimo na šest slika na tu jednu malu stranu, tako da sam ja više bavio nekim malim čikicama koje se kerebeče tamo nego... Pa nisam se lično upoznao, imali smo dve telefonske konferencije svojevremeno, tako da smo se siti napričali. Možete nam nešto reći kako je nastaje jedan strip? Ono što se kaže od ideje do štampe, jel? Pa, nije to neka prevelika filozofija. Svaki scenarista ima nekakav svoj sistem i nekakav šablon kako dolazi do ideja. Najčešće su to novine. Jel? Mislim, ono, vidite neki događaj, pa ono, iz toga izvučete nekakvu ideju, to bi bilo interesantno. Zatim tu dolazi kao izvor, recimo, ideja za stripove, iskustvo. Recimo i Toza i ja smo se nagledali u detinjstvu filmova i dalje, tako da, mislim, ja se sećam kad su špageti westerni u 64. kad se pojavio za šaku dolara i uhu, on smo dobili gomilu ideja za razne stripove, jel? Tako da, ideja nije ono što ono kažu nešto posebno za izmisliti, znači ideje leže svuda oko nas, pametan čovjek može i od ove stolice da napravi recimo strip, ali radi se jednostavno o tome da scenarista ne može baš da bude svako kome to padne na pamet. To mora da bude čovjek pismen, mora da bude čovjek sa iskustvom, mora da bude čovjek sa žicom koji će da ima, da napravi nešto interesantno. I mora čovjek da zna koji će da razradi priču, da ta priča ima nekakav ritam, da ima nekakvu logiku, da ne pravi nekakve materijalne greške, jel? Da ispoštuje sve ono što kažu, puška koja visi na zidu do kraja predstave mora da opali. Jel? Tako da jednostavno scenarijem se bave ljudi ili profesionalno ili mogu da se bave ovako usput kao hobijem, ali to najčešće onda prerasta u profesionalno. Jel? Postoje dva načina stripa. Scenarista može da bude istovremeno i crtač, što je najbolja varijanta po meni, jer ja tako najviše volim da radim po svojim scenarijima. Mislim, moje moto što da crtam tuđe gluposti kad mogu sopstvene, jel? A može da bude i crtač posebno, a scenarista posebno. I tu onda imamo milion varijanti.
imamo recimo školske drugove ko što smo to i ja bili, pa gde su scenariji svi bili neka vrsta dogovora, razgovora, menjanje u letu i tako dalje i tako dalje. A postoji recimo na primer Roda Rida i Jose Luisa Salinasa, autora Ciska Kida, koji se nikad u životu nisu videli i nisu ni upoznali, na primer. Tu sad postoji još neki, varijacije na temu kako se izrađuju stripovi prema scenariju. Znači, ili je scenarista takav je rešio da crtač mora striktno da prati njegova uputstva, ili mu da samo nekakva labava uputstva koja crtač već formira prema nekakvom svom nahođenju i prema nekakvom svom feelingu. Ja sam radio bukvalno sve te vrste. Znači, radio sam i po tuđim scenarijama koji su bili tvrdo zacrtani, radio sam po scenarijima gde je bilo vrlo labavo, gde sam ja imao potpunu slobodu i radio sam prema sopstvenim scenarijima. Rad prema sopstvenom scenariju je u stvari najteži. Jer morate da pravite strahovite kompromise. Dok pišete scenariju, onda ste svesni toga da to treba i nacrtati. I onda počinjete da zabušavate i da izbegavate teške scene. A ako zabušavate i izbegavate teške scene, onda to će biti loš scenarij. A kada napišete scenarij onako kako treba, onda će vas crtač psovati do kraja života. Tako da... Opet imate svoju slobodu. Jest. Pa dobro, mi crtači smo poznati po tome da se snalazimo. Da smo vrlo elastični, jel? Pa kad scenarista napiše, recimo, velika scena 23.000 konjanika u jurišu, jel? I sad očekuje da ćemo mi crtati svih 23.000. Mi nacrtamo samo kralja kako zamahne mače, kaže vas 23.000 za mnom. Tako da... Kako se vrši samo crtanje stripa? Pa, zavisi od stripa, zavisi od scenarija, zavisi od raspoloženja. Uglavnom kreće se od praznog papira. Znači, iščita se scenarijo, napravi se plan, nekako gruba skica kako će ta tabla da izgleda i onda se pristupa crtanju. Svaki crtač ima nekakav svoj pristup crtanju. Moj pristup je da se uradi prvo gruba skica, onda malo detaljnija skica. I sad uglavnom radim plavom olovkom koja ne mora previše da se briše, da vam otpadne ruka od gumice. I onda sam, tušira se, jel? To je nekakav sled događaj koji je uobičajen. Ali nova vremena, nove tehnologije, na primjer naše peške crtanje po hameru, tušem, perom, olovkama, brljanjem po stolu, to je sve zamenila Cintiq tabla koja je lepa, čista i ne znam ni ja šta, ali koja opet ima nedostatak, ne postoji original. A original je jedna od stvari koja je, možda ostane za uspomenu kao neka vredna stvar. Od velikih crtača originali koštaju basnoslovne sume, ali na kraju kraja original se može prodati. A vi sa elektronski možete samo da isprintate i da potpišete i to je to. Vi radite i jedan i drugi sistem? Pa ja radim nešto pola-pola. Ja radim u stvari peške i ono što zabrljam na papiru, to onda ispravim u Photoshopu. Tako da se moji čest sad originali dosta razlikuju od onoga što je objavljeno u finalno, ali nije to baš neka tolika razlika, ali dobro, vidi se. Mislim, sad više, sad se slobodniji. Nekad moraš ono minuciozno, ako ti nacrtaš recimo u perspektivi većeg čoveka u pozadini nego što treba da bude, onda zna se sledi brisanje i ponovno crtanje. Ne, ja sada njega ostavim, ja njega istuširam i u Photoshopu ga smanjim. Znaš, tako da. Ali u originalu ostaje greška, što će jednoga dana da košta skupe pare. Onda se taj materijal predaje naručiocu. Trenutno je tehnologija takva nekada se to snimalo repro kamerom, pa je to bio dugotrajan posao, pa je to bilo čak vrlo nesrećan posao zato što su originali jako često gubili po štamparijama. Ovi radnici koji su to snimali, oni su uvijali originale stripa, burek i takve stvari, tako da to je bilo jedno totalno nepoštovanje autora i... Ali mi nismo baš nešto previše obraćali pažnje, ni za nas to nije bilo nešto, objavljen strip, sve je u redu. Ko još misli da će to kasnije nešto trebati, da će to kasnije nešto i urediti. Danas je već drugačija stvar. Danas originale zadržava autor, ne da ih ni po kakvu cenu iz kuće. To se skenira u 1200 tačaka, što je dovoljno oštrina za bilo kakvo povećanje ili smanjenje. I takav materijal se šalje u stvari prema naručiocu.
Znači oni tamo onda upisuju tekst, kolorišu to ili već kako to već ide, jel? Mislim oni obrađuju strip za dalju štampu i to tako onda izlazi, ali originali sada već ostaje samo kod nas, što je prilična prednost. Možete nam nešto reći o saradnji sa Bonelijem? Ja sa 10 godina sam bio isključen potpuno iz stripa, takva je bila situacija. Izdavači su bili propali, onda rat je sve poremetio, 90. godina. I moj distributer i agent Ervin Rustemagić nije previše mnogo radio. Tako da sam morao da se snalazim za neke druge stvari. Jel? To se kaže onda, radio sam kesice za kafu kao dizajner, tako to je eufemizam u stvari za najamni rad za koje štarije da radite vizit karte, bilo šta što je u vezi pripreme za štampu. Čak i moja matična firma Market Print u to vreme je potpuštala, u stvari nije potpuštala, mi smo ipak bili onako prilično svesna i socijalna ustanova, tako da je većina radnika bila na prinudnom odmoru. Znači primali smo minimalac iako nismo radili, jer nismo mislili da će to toliko dugo da traje. Ali u jednom momentu mi smo se vratili, pokrenuta je ponovo stripoteka i šta ja znam, ali više ne u obimu kao što je to nekada bilo, tako da se onda bio kao tehničko lice, kao neka vrsta tehničkog urednika pripremom za štampu sam se bavio i uopšte se nisam više bavio crtanjem. I sećam se jako dobro, 2010. godine, u međuvremenu su stizale neke ponude da radim neke probe za Francuze, što ja znam, ali meni je strašno išlo na živce to što francuski scenaristi su grozni, mislim, uslovi pod kojima se treba raditi sa njima. Njima ne treba u stvari ni crtač, njima ne treba ni ime, njima treba fizikalac koji će to da odradi. Njima praktično treba kamera. Znači ne živ čovek. I to je mene strašno nerviralo i odbijao sam praktično da radim. Čaba Kopecki koji je najviše doprineo saradnje francuskih izdavača i crtača ovde u ex-Jugoslaviji, me je stalno nagovarao, pa ajde probao ono, ja sam to uporno odbijao. Ali sad će se 2010. godine na festivalu u Rijeci, sam se sreo sa Igorom Kordejom, koji me je tako našamarao tamo i izvukao mi uši, da sam ja posle toga, kad sam se vratio iz Rijeke, ja sam onda nazvao Čabu i rekao daj nešto za probu, ajde radit ćemo. I onda sam se tako i vratio stripu sa francuskim izdavačima. Uradio sam nekoliko, naravno, bezveznih stripova, mislim, koje uopšte ne moram ni da spominjem radi svoje biografije. Ja sam njih uradio crtački korek na sve to, ok, mi smo imali scenariju, priču, to je ja. Tako da, nisam baš bio previše zadovoljan, ali finansijski efekt je bio sasvim ok. Zašto da ne, jel? Pa u to vreme su počeli da se održavaju festivali, festival u Makarskoj, Crš u Zagrebu, pa onda Salon stripa u Beogradu i tako dalje. Počeo je strip Komikon u Kragujevcu. U Kragujevcu sam se sreo sa Bonelijevom ekipom, sa Morenom Buratinijem, koji je urednik na Zagoru i tako dalje i tako dalje. Njemu sam onako prilično podlo i pokvareno podmetnuo par albuma Cat Claw, jel? Kao poklon. Jel? Tako da je on posle noći provedene u hotelu, kada je pogledao pred spavanje te albume, on je sutra za doručkom rekao, kaže da li bi ja hteo da crtam Zagora. Tako da... Možete da istaknete neke stripove koje radite za njih? Što se tiče Italijana, radim na Zagoru, to su standardne epizode Zagora, to ono, kako da kažem, to je Zagor. Zna se, Zagor je religija, jel? Mislim, o tome nema spomena. Jel? Tako da. A što se tiče Francuza, uradio sam neke stripove koji su bili interesantni po temi i jako lepo zamišljeni, što ja znam, ali priče su jako slabo vođene, nema tu dramaturgije, to je razvučena radnja do 40. strane i onda razrešenje je sabio na 4. Tako da, mislim, dosta, kako da kažem, nisam bio previše srećan sa tim. Ali izveš ga, posao je posao. Da li ima neka specifičnost kod vas u načinu kako vršite obeležavanje stripova? Svojevremeno još Jules Radilović je obeležavao svoja kroz minula stoleća sa nekim čudnim brojevima. Pa ima rimsko 2, pa onda 43, recimo. To je u stvari značilo druga epizoda, 43. strana. Tako da...
Ja sam usvojio to i u početku sam ja tako obeležavao svoje stripove. Sve Cat Claw i svaki Cobra i svaki Black su obeleženi na taj način, znači može da se prati nekakva kronologija. Kod Cobra je posle ispao haos. Neke su epizode bile predviđene za neke manje formate, za mini nekakav X-almanah, tako da smo uradili jednu posebnu epizodu koja je bila obeležena sa 4A, pa je onda bila neka vanredna epizoda Kobre, nešto kod nas na moru se događalo, neka u stvari onako, kako ja kažem, za frekancija. Ovo je znači prilično neozbiljna epizoda. Nju smo bili obeležili sa 11A, tako da se onda posle više nismo znali di smo. Ali sve u svemu ima 17 epizoda Kobre, tako da neki način može sve to da se složi po redu. Jednostavno, dosta sam puta ubacivao datume u strip, njih sam krio recimo po registarskim tablicama ili jednostavno upišem datum negdje sitno u nekakav ćošak, tako da većina mojih stripova može da se identifikuje kada sam radio. A što se tiče obeležavanja tog redosleda, tu sam ono recimo Kobra jeste obeležen, 6. epizoda, 15. strana, na primjer Cat Claw isto tako, 12. epizoda, 3. strana, ništa tu nije tako tajanstveno. Možete nam nešto reći o muzičkom delu vaše biografije? Pa to je počelo još od osnovne škole. Znači kad se pojavio rock and roll, kad se pojavile dve čuvene ploče Beat scene Now i Top 15 Flower Power kod nas u izdanju RTB-a. Kad se Jugoton izdao čuvenu Oldies but Goldies ploču od Beatlesa i Big Hits Green, High Tide and Green Grass od Rolling Stones. Onda je rock'n'roll uleteo na velika vrata kod nas, među nas klince, ja se sećam, ja sam bio 7. razred onda osnovne škole, pojavile se folije u Jukebox magazinu, čuvena ploča Snoopy protiv Crvenog barona od grupe Royal Guardsmen. Mi se sve izgledalo tako da čovjek jednostavno nije mogao da ostane van toga. Dobro, neću ja da kažem da sam nešto pretjerano muzikalan, ali voleo sam ja strašno muziku. U kući se uvijek slušala muzika, moja mama je jako voljela. Imali smo i gramofon i radio, uvijek je nešto drndalo po kući. Tako da ja sam uletao u taj rock and roll i naravno, kao i svi ondašnji klinci, prvo što smo uradili to je da stvorimo bend. Sa mojim školskim drugom Slatkom Pejakom, kasnijim kumom i kolegom u crtanju stripova, napravio sam prvi bend svoj. I onda smo mi kod njega tamo, pošto je on imao izdvojenu kuću, pa smo mogli tamo da drndamo gitare i da urlamo, jel? Onda smo onda skidali pesme od Beatlesa, od Manfred Mana, od Dave Diadozija, Bikija, Mikija i Tiča i od Rolling Stonesa, jel? Mi smo onda kao bili nekakav cover band, ali nekako smo i Slavko i ja imali tu, kako da kažem, crtu da smo nekako volili i autorske stvari. Tako da ja recimo imam snimljene, pošto smo imali male magnete. Onda imam neke pesme recimo koje smo mi baš komponovali, tako da nismo bili previše naivni za to vreme. Gde ste svirali u to vreme? Kad sam završio osnovnu školu, prešao sam u medicinsku školu. Odmah u drugoj godini desilo se to da je nekome bilo palo na pamet da bi trebalo osnovati muzičku sekciju. Pošto su onda škole imale budžet i ne znam ja šta, muzička sekcija je već bila u planu, šta je trebalo za muzičku sekciju, instrumenti. Neko tamo je otprilike znao šta postoji u bendu, u rock bendu, pa je kupio komplet bubnjeva, kupio je razglas i kupio je jedno pojačalo za gitaru i kupio je dve gitare. I mislim to je bilo kompletno za bend praktično. E, sad, međutim, u muzičkoj sekciji su mogli da budu samo, kako da kažem, oni koji su zaslužni, jel? Znači, da dokažu da znaju da sviraju. No? Dokazali smo da znamo da sviramo, nije to bio nekakav problem, ali je problem bio u tome što su te sprave stajale u prostorijama školskog komiteta, jel? U koji ključ imali su samo članovi komiteta. I brže bolje ja sa razrednim nekako izmunđarim da mene prime tamo lepo u partiju, da bi ja došao do komiteta i da sprava. I tako je krenuo bend koji se zvao Saguaro. Našli smo prijatelja našega Stevu koji je svirao solo gitaru. Kako je dalje tekla stvar? Stvar je tekla tako što su one
klupe školske, njih recimo, šta ja znam, 20 se naslažu, od toga se napravi bina, stavi se tepih, mi se popnemo gore, naslažemo te naše kao sprave, koje su inače bile vrlo smešne čak i za ondašnje prilike. I eto, tu bend nastupa u trpezariji, u školskom medicinskog centra ili u holu i mi smo pravili igranke i boga mi smo bili ono prilično lokalno popularan bend. I to je trajalo sve do četvrtog razreda srednje škole, onda je posle Slavko otišao u gimnaziju, ja sam otišao u Beograd na studije, više se nismo bavili muzikom, sem ono u kućnim uslovima, ja na rođendanima i na žurkama, ozbiljne svirke više nije bilo. Vi ste onda napravili svoj drugi bend? Smirio sam se onda, jer on se bavio crtanjem 75. i tako dalje i tako dalje. 92. godine usled one krize, recimo, kad su plate bile 2 marke, jednostavno i oca Sabo iz grupe Griva, i ja, družili smo se onako više privatno, išli na lokalne koncerte, na svirke i tako dalje. I onda u kući smo onako mi nešto tamburali, ja sam rukama lupao po stolu, on je svirao gitaru i ne znam šta. Uglavnom iz tog zezanja smo mi napravili nekih 5-6 pesama, cover verzija, recimo Day Tripper od Beatlesa, Hey Joe, onda Jumpin' Jack Flash i tako da nekoliko tih pesama, ovo Right Now, na primjer, ali sa našim tekstima. Princip je bio da naziv pesme, makar ili neki delovi pesme koji su zvučili na engleskom, da otprilike zvuče i na srpskom. Jel? Tako da je Voodoo Child bilo i kozama vodu daj, na primjer, Voodoo daj, da, onda, na primjer, Day Tripper je bio Day Tripper, Jumpin' Jack Flash je bio Jabba Lebreš, tako snalazi se. Pa onda smo se udružili sa Peđom Oldwayem koji je imao radionicu i muzičkih instrumenta, tako da smo uvijek imali gomilu instrumenta na raspolaganju, jeli, komplet bubnjeva i pojačala i tako dalje, vežbali smo kod njega i onda je to preraslo u nešto ozbiljno, a pošto smo svi bili pelcovani, posebno i oca iz Grive, hard rock, metal grupa, ja sam isto više orijentisan na heavy metal i na hard rock, Peđa također, bilo je sasvim prirodno da se bavimo takvom vrstom muzike, pa je tako nastalo ime Gero Metal. Ime u stvari znači gerontološki metal, jer smo svi bili preko 45 godina i smatrali smo se vrlo matorima onda u stvari za gerontologiju, jel? Tako dalje. Bend je potrajao, po Boga mi, do 2000. godine. E sad, pošto svaki bend ima svoju Yoko Ono, jel? Tako i basistina žena nas je rasturila. I ja se onda od te 2000. godine nisam se uopšte više bavio muzikom aktivno, sve dok me pre godinu i po dana, 2 godine nije palo mad na pamet, pa čekaj čoveče, ipak treba nešto raditi u životu, tako da sam osnovao band koji se zove Best Moon Rising i mi smo tribute band za Creedence Clearwater Revival i sada se samo s time bavimo. Taman je lepo krenulo, održali smo koncert u Senti, održali smo koncert u Beočinu i onda je došla ova korona i onda je sve zamrzla. Sad, dokle će to trajati, ne znam. Možete nam nešto reći o Svetozaru Tozi Obradoviću? Tozi Obradović je bio svestan tip, kako da kažemo, on čega god se dohvatio da radi, radio je to onako prilično lepo i uspešno. On je pre svega bio sportski novinar, jako je volio sport. Bavio se košarkom dok je bio mlad, aktivno, posle toga je bio trener, posle toga je bio sudija, posle toga je uvijek bio u nekakvom savezu, nešto ili ne znam nija šta. Radio je na televiziji, kao glavni arhivator, valjda, znači lokalni čvarkov. Radio je sve i svašta, ali najviše je volio da radi scenariju za stripove. To mu je nekako bilo ono nešto što ga ispunjava. Prvo je radio naravno u saradnji sa mnom, onda posle kada je Vrag odneo šalu i kada je to postalo sve jako popularno i veće od nas dvojice, kada je trebalo recimo raditi na mesečnom nivou 2 epizode Blacka scenarija i šta ja znam, onda je on prešao više na tu komercijalu i radio je za Dnevnik i uradio je negdje oko, ne znam ja, 70 epizoda valjda velikog Blacka, tako ne znam. Radio je poslije scenarija za Tarzana, radio je bukvalno za svakog autora, vi nemate praktično ni jednog autora u ex-Jugoslaviji
koji nije radio nešto sa Tozom. Tako da, bio je vrlo, vrlo vredan čovjek. U 90-im godinama je radio nešto manje, pošto izdavaštvo je bilo na niskim granama, ali se bavio sportom kao sportski novinar i bavio se, on je bio urednik u Rozenkrancu izdavačkoj kući sa Predragom Đurićem, znači tu je ono ostao u vezi sa stripom, bio urednik novo pokrenute revije koja se zvala Enea, ali koja nije bila dugog veka, nažalost, bila je mnogo skuplja nego što je zarađivala, tako da, dobro, to tako sada ide, tiraži više nisu kao što su nekada bili. Kako je danas tržište stripova u našoj zemlji? Prosječan Amerikanac bi rekao, ju, što je to uvrnuto. Pa, apsolutno više nije kao što je nekad bilo. Mi smo imali tržište od 22 miliona stanovnika i recimo tiraž Lunovog Magnus stripa između 80 i 110 hiljada primjeraka nije bio ništa neobično. Stripoteka je išla tako 50-60 hiljada. Ljubavni romani su išli i haj. Imao je ko da kupuje, imao je ko da čita. Dve stvari su se dogovorile. Pala je kupovna moć i pojavio se internet. Tako, to je apsolutno skresalo celo izdavaštvo na tlu bivše Jugoslavije. Svaka republika ima nekakav svoj zabran. Za razliku, recimo, od SFRJ, kada je distribucija funkcionisala na teritoriji cele Jugoslavije, distribucija danas uopšte ne funkcioniše. Vi danas možete, na primjer, da izdate nekakav strip kog god hoćete primjera, kada ga prepustite distributeru i vi ste gotovi sa tim, jer on će to da rasprodaje, onda će da vas zavlači za pare, recimo godinu, dve, i vi ste propali. Tako da, što se toga tiče, samo ovi malobrojni izdavači koji se snalaze za distribuciju, koji imaju sobstvene striparnice ili tako nešto, oni mogu nešto da naprave, ali od nekadašnjih, recimo, na hiljade tiraža, sve se svelo u stvari na nekog 500 do 1000 komada, koje praktično uzimaju manje više nostalgičari. Ne možemo da se pohvalimo da imamo previše novih čitalaca. Ima ih, ima klinaca, recimo, koji su od očeva nasledili, na primjer, ljubav prema stripu, ali takvih nije previše, a samih, baš nekoga klinca koji će na ulici da vidi strip i da poželi da ga kupi i da postane strip čitalac, to je jako retko. Kako se kreću tiraži stripova u svetu? Pa oni su nešto malo uspešni. Ovako, milionski tiraži u Americi su naravno pali, jel? To više ne važi. Također i po 100.000 u Italiji i u Francuskoj ni to više ne važi. Ali njihovi tiraži su još uvijek takvi da im se isplati da plaćaju crtače, da plaćaju organizaciju, proizvodnju i takve stvari i da imaju takve tiraže da im se isplati. Znači, recimo, Italijani, oni uglavnom idu između 20 i 50 hiljada primjeraka, kako koji junak, što je sasvim lep tiraž. Mi bismo bili jako srećni da tako nešto možemo da uradimo. Francuzi, kako koji strip? Imate, recimo, milionske ove stripove kao što su Asterix i kao što je Titef, a imate opet, recimo, neke stripove koji ne mogu da dostignu dovoljan tiraž da bi se isplatili. Tako da, na primjer, ja sećam baš ovaj strip Linija fronta za koju sam ja radio dva albuma, recimo, ona nije uspjela da se probije na tržištu i ugašena. Kako je nastala strip revija Stripoteka? Stripoteka je proizašla... U Americi postoji lepo običaj da kada nešto izađe, recimo lupam u nastavcima u nekakvom magazinu i šta znam, onda to objedine u jednu svesku. To je također bilo i u Francuskoj i u Italiji. Jel? Tako je kod nas izlazila Panorama. U njoj smo objavljivali Karla Vikinga, Čeličnu pesnicu i tako dalje. Ove stripove u nastavcima. I onda je neko talično tom. I onda je, naravno, uredništvo u Stripoteci palo na pamet, zašto ne bismo napravili Stripoteku, znači, jedan magazin koji bi objavljivao kompletne epizode. Tako se pojavila Stripoteka Panorama, prvi brojevi. I tu smo imali u stvari cele epizode Umpah Paha, Tange i Laverdira, Čelična pesnica, ne znam da li je bila, dobro, nije bitno, uglavnom pet sveske je izašlo.
ali iz toga je onda proizašla Stripoteka, koja je bavila se u stvari, kako da kažem, osnovna ideja je bila da se objavljuje kompletne epizode, ali umeđu vremenu se ugasila Panorama. Tako da je Stripoteka prešla u stvari opet na stari fazon, pa, ali je objavljivala i kompletne stripove. Tako da, pošto je bila mnogo deblja od Panorame, onda se tu recimo našla u svakoj Stripoteci se nalazile kompletne epizode. Tako da, to je bila nekakva sredina. Uglavnom, Stripoteka je naš najdugovečniji serijal.